Sosa da prilike. I pogodak je. Sa drago mi je što se tu nije vratio Temerin posle 8 godina. Mislim, drago mi je što je publika došla na, u halu pune tribine. Šteta, nije, nismo pobedili, a eto, često sam protivničke klupe izvečao. Biće prilike, jel tako, i za sledeću godinu, i verujem, i da slažeš sa mnom da bi ovaj turnir trebalo nastaviti, jer videli smo i dosta gledalaca i dobrog fudbala. Naravno, naravno, treba da se pojavimo još više ekipa, da se prijavi i da budemo u što većem broju. Što se tiče turnira, zaista jedno prelepo iskustvo. Ovo je jedno, jedan odličan turnir, zaista vrhunske ekipe, nijedna utakmica nije bila laka. Evo sad, stigli smo do finala, uspeli smo da osvojimo turnir, da prestrci smo, idemo da proslavimo ovo i to je to. Ove godine imali smo prijavljene 23 ekipe u konkurenciji seniora i 13 ekipa u konkurenciji veterana. Ekipa za Dušana Travicu učestvovala je iz humanitarnih razloga i nije plaćala kotizaciju. Ono što želim da kažem je da sam zadovoljan posvećenošću, da sam zadovoljan organizacijom, da sam zadovoljan svime onim što je propratilo ovaj turnir. Naravno da se može bolje, naravno da se može lepše, ali se nadam da ćemo iz ovoga izvući još veće pouke kako bismo sledeće godine mogli organizovati još bolji, još veći, još prestižniji turnir kao što je nekada bio turnir u Temerinu.